Pozdrav dragi ljudi, kod mene se danas dogodila velika situacija. Znači, sin ima običaj da moju kćerku spušta, da je pokaže da ona nije toliko vrijedna. Znači, mislim, ja znam, on se s tim osjeća bolje, jer dokle god nekoga drugoga spuštate, znači vi sebe uzdižete, mislite da ste vi nešto bolje. I danas sam rekla, za sad je dosta. Rekao, ovo ti je zadnje, rekao, koliko joj još jednom budeš vrijeđao, uzet ću ti sat. I ništa, on počeo se derat, naljutio se i ja velim, rekao, u sobu i rekao, tek kad se smiriš možeš van. On otišao u sobu i lupa tamo, udara, dere se, vrišti i ja uđem, rekao, evo ovo ti je sada, rekao, zadnje. Znači, ne toleriram vrijeđenje, ne toleriram razbijanje ovdje. Rekao, još jednom te čujem, rekao da i što radiš, randaliraš, rekao, uzet ću ti sat. I sat vremena je sjedio unutra, u miru. Nakon tih sat vremena on izađe van. I skroz normalno. Ja njega uzmem u ruke, zagrlim ga i kažem mu da ga volim. I ništa. I sad mi prođe dan i sad on opet počinje. I opet pokušava da me isprovocira, kako ona ne valja, kako ona... Ja velim, rekao, sad je dosta, ja sam tebi rekla. Znači, i uzmem mu sat. I on se počne derat na mene. Ti si loša majka, ti si ovakva, ti si onakva. I ja stanem i rekao, van iz boravka, rekao, kad počneš, rekao, normalno sa mnom razgovarati, onda ćeš dobiti i moj fokus, kako se kaže. I on izađe, za minutu se vrati i kaže, mama, oprosti. Kaže, sve što sam rekao nisam mislio. I onda je se počeo glupirati, tu sam mu dala 100% svoju pažnju, da on napokon vidi da dobiva za pozitivne stvari pažnju, a ne za negativne. I da, nadam se da i ovo vama bude pomoglo u buduće.